Ej, zdravo ljudi, ovo je recenzija mobilnog telefona Redmi Note 4 Pro. Dizajn telefona je metalan i lepog izgleda. Dijagonala ekrana je 5,5 inča i Full HD je rezolucija. Koristi procesor Helio X25 Deca-Core i radi na 2,1 GHz. Na dnu telefona imamo zvučnik, mikrofon i micro USB port. Ove dve linije u zadnjem delu su mu antene da bi imao što bolji signal. Trenutno radi na Androidu 6, ali se priprema i update za Android 7.0. Telefon posjeduje prostor za dve SIM kartice ili za jednu SIM karticu i jednu memorijsku karticu. Kamera je 13 megapiksela i snima u Full HD rezoluciji sa brzim autofokusom. Prednja kamera je 5 megapiksela. Redmi Note 4 ostavlja utisak čvrstog telefona. Na zadnjem delu telefona ima i čitač otiska prstiju koji radi veoma brzo. Ima 4 GB RAM-a i 64 GB svoje memorije. Sa svojom plavom bojom ostavlja utisak jedinstvenog premium telefona. Test prednje kamere. Nadam se da ste zadovoljni, ja sam. Redmi Note 4 radi brzo i fluidno. Aplikacije su optimizovane i veoma dobro funkcioniše multitasking na telefonu. Baterije 4100 mAh i kao što možete da vidite, ekran je bio uključen 3 sata i 14 minuta, a pola baterije je potrošena. Posebno je uživanje gledati i slušati Redmi Note 4. Thank you.
i naravno sve igrice moguće pokrenuti na mobilnom telefonu bez zamrzavanja ekrana. Što se tiče ove recenzije Redmi Note 4 telefona. Napišite mi u komentarima šta mislite o telefonu koji košta ispod 200 eura.